Vidiš, ja imam rozu jaknu. Ne samo ti. Kod dede na rame da sediš. Ha? Vidi kako. Hoćeš? Vidi kako, okay, imam ja rukavicu. Deda, tvori, deda. U sedištu. Hoćeš na rame? Na dede. Ha? Kao pliš. Širi nogicu. Ja volim. Poplije mi kaput. Šut! Ili se zagrejao. Koji je ovo faul? Ne mogu da verujem. A ne, ove sudije. Ne treba obraćati pažnju. Ne dole, stavi u kes. Dobio sam kritike, morate da se kulturno ponašati. Ja tako? Ili da eliminišem ženu sa utakmice više. Koliko je? Nisu dali nikom. Pa, od kad smo mi došli i nisu dali. Evo sve će primiti. Ne baksuziraj. Budite bliže loti još. Hajde da slavi! Bravo, ujo. Ajde. Oh my. Mora da se namešta, pa to ti je, nema Boga. Znači, ne bi šutno prvu u životu. Šta kažeš, Mila? Tebi lepo tu, jel da, kod dede na ramenu. Kad je to Sofija, to je tvoja? Priča mi je ja sada, ja kažem, znaš ti da sam ja tvoju majku, tako mislim. Filip se čeliči, kratki rukava. Ali dobro, rukavice su tu. Lepo sam mu rekao da uzme nešto. Ima neki bez rukavica. E pa ne mogu. A jedino Filip. Hoćemo da idemo po lopu. Filip i ovan tu su. Ovi svi su imaju drugič. Filip Galović. Filip igra. Okreni, sad na drugu stranu okreni, tako. Sofija, ti hladno. Nije, nemoj da se kleti, Sofija. Samo smiješ, Mariju. Thank you.
Gde ti uja? Gde je uja, tako? Nema uja. Gde je uja? O, eno ga uja. Zovi ga, zovi ga. A zovi glasno, slobodno, neće ti niko ništa. Maca pojela jezik danas. Neće, uja! Uja trči da se zagreje. Sad sam rekao, neko će se smrzne danas. Nemoj ti, molim. Tako, dodaj prvom. Očekao sam u litaniju. Kaj, nemoj više da vidim. Traži, brate, kad imaš Bekovsku, traži neka ti dođe. Tek nek šutira, nemoj se blamiraš. Vrati, vrati, vrati to! Nemoj se rastrojiti! Ajde sada! To je teško, Maks! To je bilo teško promašiti. Možeš uleti, možeš uleti.
A dobro, zagreje se. Aj, izađi sad, ovo. Drugačno je to kad si na terenu. Aj, ljudi, zatvori sredinu, evo. Ujo. U, Filipe, gal ti bila lopta. Te dugačke lopte ne vredi. Dovela dete. Da. Pa normalno se provodi. Rukavice ne valje. Kako bi ša? Što nije nje ša? Ima ti jako toplo. Nema šanse. Ne mogu da prođu, Miro. Ne mogu da prođu. Pa nije, učebalo se unutra. Smanjilo se ruka. Ajde prođu. Baka ti kada kavite? Bravo, Filipe. A koji su oni na tabeli? U drugoj polovini nisu pri vrhu. Ja ću da plašim i da...
Gledaj ga, maši mu ovako. Dobra. Daj, Miro, pusti je više, brate. Šta je radiš, navuči je samo da je ne bude hladno. Pa ne može, pa ne može. Nema veze. Nema veze, reći bako, neka. Neka bako, neka. Ima. Ne može Maki sad da te drži, nemoj da zezaš. Ma ti hoćeš, ma nemoj. Čak i mokro je dole. Stavi tu na jaku. Stavi tako. Nemate rešenje za ove stvari. Kad nema grejanja. Sad traže na Marakani da... I grejanje. Hitno, da. Aj, skidemo. A do proleća da uradi. Pa dobro. To su velike pare. Po tu. Samo da napravi neku toplanu. Da. Pa dobro, ali evo, kad ima, evo sad danas vidimo ovaj, od proleća počinje da rade elektroprevoz po centru grada. Besplatni minibusevi električni koji će da voze turiste po gradu. I, turiste. Pa i turiste i nas, sve, bilo koga. Od nove godine hoće da ukinu u BG voz, na primjer za Batajnicu. Batajnicu. Što? Imaju interes. Mislim da dosta ljudi koristi. Pa koristi. Ali vi... Pa gde i Pančevo isto. Bilo na 15 minuta u Šticu. Znači ujutru od 6 do 9 ste imali na 15 minuta. Da. Posle toga na pola sata. Sad idu na sat vremena i u Šticu i vaš. Znači ujutru je, da vam kažem, do... Ne do 9, ali do 8. 15 minuta, svaki dupke je pun. Ba da. Pun, stoje ljudi. Da. Pazite, u jednu garnituru 420 ljudi se. Da. He, alo, ne može tako. Može tako, ili i zatvori usta. Nema šal, ajde. Gdje se plaziš? Uja, ništa. Samo se okrenemo da gledamo. Evo, ne, do kraja. Ruke sudija, bre. Pa da. Pa sam rekao da se ne nađe. Imaš hopke ispod. Imaš hlo hopke. Imaš hopke. Imaš hopke. Vidi. Tam ima? Da, ti će deda. Da, tvoje, to su tvoje, pa neću ja da imam. Neću deda da stavljam na glavu.
kasno. Golman, evo si ti. Ima gorije Stefana. Neću ja to da kažem. Naljutiće se. Ko? Stefan. Pa to isto. Kaže, kad me nisu, sreća nije rekao, ja kaže, kad me nisu, ja sam uvijek rekao, ti ideš na trening, traži, brate, mi te nauči. Da, da. Gde gažma nisu. Da, da. Kad, danas? Kaže, kad me nisu naučili. Ja. Desno, desno. Tako je. Mi sad vremena pola sata spremam spanača, a sad vremena čistim. Dobar centašut. A, odlično. Da ga stavimo neku kestru pa ću mašinu. Da, da, da. Već ne važno. Idemo malo dole, tamo kod uje da vidim. Nemoj da mu skrećete pažnju, primi gol. Primi gol. Nemoj da vas udalje, sudija. Tu loptu je. Tako. Pa po nogama, brate. Svašta. Lako udariti loptu preko noga. A Filipe, mogu bi da daš i gol odatle. Nemoj da se ugasi kamera. Da, da, da. U osobnom trenutku. A generalno, samo neko pređe preko živog zida. A, pa nemoj tako. Presta da ovo da pada makar. Vetar je stao baš.
Da, i vetar i ne pada. Juče kupus da kupujemo, smrzili smo se juče. Juče kupus da kupujemo. Da. Kasno. Pa nekako ono bilo toplo. Pa na terasi, terasa je topla. Zatvorena. Zatvorena. Tako, mislim zatvorena, imamo one roletne koje spuštamo. A na zidu je radijator gdje stoji kupus. Kako tako da je roletne, top... mislim, imate zatvorena, prozor? Ili... Ne, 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 samo roletne. Samo nismo roletne. Mi htjeli, samo smo roletne. Roletne. Pa nije tu baš... Ja, zato što je, gdje je se betonski zid koji je na terasi, tačno kod njega je veliki radijator. I zid je ceo topao, a tu stoji kupus. Tako da se ugreje. Da, mislim, kad su spuštene roletne... Kad su spuštene roletne, nije. Jer nismo htjeli zbog mene i zbog Marije, mi se sunčamo preko leta i onda da nemamo staklo na terasu. Da ne smeta prozor, da sunčanje. Inači, kad smo roletne stavili, Marija, sad mi ovdje senka pada. Od onih šipki. Vođica. Pa bila nam je velika, bila je, boga mi, koliko? 6,5 metra sa 1,80 metra. Joj! Je bilo. Ali smo od Marinu sobu, kad smo pravili, izbacili na terasu, pa je sad 4 i nešto sa 1,80 metra. Velika, velika, velika terasa, baš ogromno, ogromno. Moji imaju... 3 sa 2. Da, da, ne, ovo je baš ogromno bilo, baš... Tako naša terasa. Čak i veća, čak i... Bila je baš velika, nego ajde Mariji da napravimo sobu, da ima svoju sobu i onda smo skratili terasu. Pa normalno. Od trpezarije napravili Mariji sobu i onda izašli na, na terasu još 2 metra. I ona ima svoju sobu. Baba svoju, Filip svoju, a mi imamo prolaznu. Baba je sad uvijek. Sad je. Došlo baba. Evo, golmanov ugao, samo da raspali, vlažno sve, pa mora doleti. Oh, oh, ah, uf, uf, da je juče pa gde spoljnom je, gde spoljnom odatle. Ja ne znam šta je stelo. Prvog slobodnog udarca je pobjegao i rekao, kaže, ajde, dogovorite se kao on neće da šutira. Samo je drugi broj ima. A ne znam ko sad ima 11. A ovaj... Kako se zove? Možemo, jok, ne smeta Draganima, ne smeta, iznad, pa iznad je, ne, ne smeta. Halo, ba, sad čekajte koli vreme. Školi me. Menje. Ko je? Šta ideš? Hej! Završi! Idemo Lidu i damo da kupimo.
Da, mlađe. Sad vali! Šta nećeš? Može! Šta hoćeš, a šta nećeš? Ajde sad. Ko je? Ajo! Ti bar indirek da svijem, ako ćemo brat braći, a čulo se. Nisi gledala futbaleri vaši sa fakulteta, uzeli svjetsko prvenstvo, studentsko u Barceloni. Vidjela sam, pa sam Stefanovu poslala. Ali moraš da hodiš. Ne može baka sve vrijeme. Onda će doći. Hajde bre! Klinci, završili sezonu? Da. Ajde, ajde. Bit će više od pola. Stignemo na pola i stanemo, zvaćemo na školima. Prijatno. Ćao, Coko. Coko, čao. Nešto, nemoj znaći. Da, da. Sad kad se bude okrenula, kad vidi ko ostaje, kada bude, neće. Ćao. Ajde se. Vrati. Isa sam, vidi se. Do kraja, do kraja. Izgleda je trenirao. Izgleda su ga učili, a? Ne znam.
da šura. Samo a ja mislim da nije dobro što je sa naše strane. Nemo te ljudi! Onda je sa druge strane. Čeko, bravo! Šta? Ne, na jugu, nego na sebi. Pa je ovo gore. A ne, ali ne, parni brojevi su, to je Jurija Gagarina, nije Gandijeva i Nehrova. To je Jurija Gagarina, mar. A to su parni brojevi. Parni su. A da, Negice i Sale su, mislim, 132 Jurija Gagarina. To je onda njihova zna. Neće pola sat govina. Neće se smrzniti. Oj. To je već lepše. Leđa! Ej bre! Galo, što uradi? Dobro, treba je odmah faul. Idi neco, idi neco. Ne, nema ništa od tapkanja. Ostalo hladno. Dobro da završavaju se. Da, da, da. Samo da ih čekaj na kontru. Ma da. Malo pojače, da ne da se povuku. Lepo. Ne da se povuku. Ma da, malo jaču odbranu. Pokaže. Jaka. Thank you.
si ovo digu mogu, ruke. Ja mislim. Mogu gol još. Nema kome. Tim je hladno isprazni se. Mora se nabaviti nova baterija za iduću sezonu. Vredi. Misliš li da će on iduće sezone da igra? Što? Pa šta će? Pa ne, rekao možda će da, da prestane da se bavi. To može samo da sanjaš. Je. To samo može da sanjaš. Je. Kad bi mu rekla, ja, nemoj samo to. Na ljutjeli će, kao... Da, da, da. Kao prisloka. Da. Kako može ofsajd biti istrčao ispred njega? Ne vidi se, ali po brzini vidi kad mu je lopta bila nazad.
Dobre, dobre. Daka, neću je telefon. Samo ruku pružaš, brate, obišao te ti ga vas. Ovaj ništa, ni žuti, ništa. Paže, nije li. Ja. Mogao ode u kos. Sad je trebalo na spolje. Sad je trebalo na spolje. Spolja, for. Ništa, ništa, igraj, gotovo. Predug for. Veđa!
svaki. Hajde druga. Za leva, levo nogom. Bome ova trojka i lepo šutira. Ovo je ko penal. Ako bude kako centrira, ima on lep, može da... Otmina, odmete. Ne, nego su stali. Dajte na ovak. Pa dobro. Idi u golmana, a u golmana ubija to šikite. Pa ne, ali po vazduhu, ali bar u vazduhu da ide, a ne po zemlji. Ali ne baš u sredini Evo je. Vidi ga! Vidi ga! Pa da li je moguće? Da li je moguće? Ne mogu da vera, namestio se sve i da ti ne pogodiš gol. Ajde golman da odbrani. Izašla. Ovaj je ušao desetka. Ali nosi Pa dvojica, bre. Ne, šta je on svira? Ne znam vi. Jedan ovaj.
neka se mi malo zije. Tako bez vas. No, ima još 25 minuta. Još 25 minuta. Pa oko 20. 22. Deo makazice. Bravo, bravo, bravo Galo. Bravo Galo. Dobre. Tako sam mislio da će da bude, ali zdravo. Odlično, odlično, odlično. Dira je, ali je bilo precizno. Ko je ovo? Gala. Oni je mislio da će ovo. Galović. Kako? Gala? Ti se smrzu malo. Nis. A jok. Kako je moglo da bude super? Čekaj, ovo je ono dobro. Hoćete rukavice? Ne, ne. Pa ti će. Pa sad. Ne može li se pravo? Jes. Sad je plus. Ugo! U prečka! Bravo, bravo! Lepo, sve igračke. Neće ona izdržati toliko. A sigurno bi poslao. Molim? Sigurno bi poslao. Bravo! Jedina, ajmo, da mi pomoje! Sad, sad! Ajde. Ništa, vidim se. Vaš, ajde.
i pozna. Ja da, dobije se. A ima još desetak, 15 minuta. Ah!
Tu je! E sad je ovo bilo. Ovo je sad bilo lepo. Thank you.
tu je. A sad će valjda. Sve kraj už. Bravo, sugerente.